ministar prosvete, evo ga jutra naš gost, gospodin Mladen Šarčević. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Evo, nasmejah se upravo na komentar koji smo mi negde samo... Iskustva tvoje ćerke iz prvog razreda. Kažu, deca, krenula škola, oduševljeni, posebno prvačići, crtaju, rade, kaže, ali nije to tako teško kao što smo očekivali. A onda ste vi rekli, e, doći će trenutak kada će onda biti stani, pani, sedi, uči. Ministre, s vama smo onoliko govorili pred sam početak školske godine, koji su planovi, šta će biti realizacija. Evo, u prve dve nedelje nastave u osnovnim i srednjim školama virusom korona zaraženo je ukupno 52 đaka i 20 zaposlenih. To govorimo na brojku od 850.000 đaka. Dakle, kako vam se sada čini sve ono što ste planirali i što ste realizovali? Da li ste za sada zadovoljni kontrolom situacije? Evo, na televiziji ima online nastava. E sad, to je malo online, malo idu u školu. Kako uslovi dozvoljavaju. Evo, vidimo, fakulteti najavljuju isto da će biti mešano. Evo, danas ćemo da izađemo sa saopštenjem zajedno sa konferencijom univerziteta, ali ono što je bitno da znaju gledalci vaši, ja sam te podatke dao prošle nedelje, oni su vrlo blago porasli. Ali je neko tu bio talentovaniji od ministra, pa je to shvatio da je sve osnovna škola i ostalo je kratka priča gde su srednjoškolci, kao da neko krije srednjoškolce. Određeni mediji se bavili time. I govori se da među srednjoškolcima još više zaraz. Nije. Pošto oni imaju kontakte i... To je bilo nagađanje. Rezultati ne pokazuju da je tako. Slično je. Isto kao i za osnovu. Malo više ima osnovaca, čak za par komada. Ali šta je razlika? Pa osnovci su svi u školi, tako reći, a srednjoškolci nedelju dana idu online nedelju u školu. Ali ono što je najsrećnije u celoj priči, nema mnogo velikih pikova. Ovo je sve za nekih tri nedelje rada. Znači, daj Bože da ostane ovako i da se smanjuje samo. Znači, da bi deca imala šansu da što bolje i kvalitetnije pohađaju nastavu. Od 1. oktobra kreće nastava na fakultetima i visokim strukovnim akademijama. I mi smo već tri nedelje zajedno sa akademskim svetom i zajedno sa lekarskim delom kriznog štaba razrađivali mere. Lekari su nam to poslali negde krajem prošle nedelje. Danas imaju sastanak moj tim za visoko sa timom iz rektorata Beogradskog univerziteta koji predstavljaju sve konferencije univerziteta. I to su već standardne mere koje smo imali u junu, s tim što je nešto malo dorađeno za ponašanje i rad u domovima. Tako da ćemo negde danas izaći u javnost sa tim posljednjim nizom. Ono što je tu specifično, to je da se opet i tu neki prvaci postoje zvani brucoši, te se njima posvećuje malo veća pažnja prvi dana. I generalno je stav da se... Jer oni idu na časove. Pa ovako, Mariću. Vežbe, jel imaju... Vežbe će većinom ići, to one koje mogu da sprovode i tako dalje. Jedan deo vežbi je snimljen. Recimo, postoje silni materijali za medicinu koji su nasnimljeni, koji mogu da se rade i online. Ali, recimo, poljoprivreda i ostalo može da se radi vežbe kompletno. Standard prostora diktira opet i broj studenta koliko može da se nastave drži uživo, koliko online. Tako da su svi ti modeli razrađeni i razrađeni su po grupacijama studija. Nisu dalje tehnika, dalje poljoprivreda, dalje medicina, stomatologija. Znači, zato smo to fino razrađivali jedno, dve, tri nedelje i danas idemo u javno sa tim merama. Što tiče nekih akademija, konkretno i same glume, s tim da je desetoro na klasi, verujem da će oni pokazati... Pa tu će moći. FDU ima dobre mere i sa dekanom smo mnogo puta razgovarali. Imamo i toku nedelje sastanke oko razvoja umetničkog obrazovanja dalje u Srbiji, tako da sve te stvari idu svojim... To, nažalost, ne može online. Ljudi se najviše boje medicina, online medicina, to je kao ono doktor Google. Nas su ovdje lekari napadali da odemo kod lekara, sve znamo sa Google-a i lekari kažu bolje da niste dolazili. Ali vidite kako, lekari iz kriznog štaba su svi u jednoj profesorskoj medicinskoj fakultetu Beogradskog univerziteta i sa drugih univerziteta, recimo Teodorović u Nišu na univerzitetu i medicinskog fakultetu. Tako da oni imaju čak oprično mišljenje o tome da li je uz neke pune mere zaštite poželjno da studenti završnje godina budu i u nekim ovakvim situacijama će život nametnuti. Ali pošto su oni specifični, zaista te mere će sami neki način predlagati, mi ćemo se konsultovati i odobravati ono što je moguće. Kada govorimo o merama preventive što se tiče svih škola i osnovnih, a i srednjih, đaci dolaze u školu sa maskama, onog trenutka kada kreću ti bliži kontakti, to jest kada se oni već skupe i u red da stanu da uđu u samu zgradu, roditeljima nije dozvoljen pristup samoj ustanovi, deca prolaze te dezobarijere sa učiteljima, sa profesorima. Vi ste rekli da je to danas čak najbezbednije mesto za našu decu.
decu, kada pogledamo s druge strane parkiće, igrališta, negde gde preko dana idu sa roditeljima, vrlo verovatno bez takvih mera zaštite. Pa u pravu ste i mi smo gledali da prvi dana budemo strožiji, tako da su inspekcije nosto po terenu, opominjanja, bila prozivanja. Nigde nismo imali potrebu da posle prve nedelje ponovo sve te mere ponavljamo. Svi su to shvatili ozbiljno. I zaista obrazovni sistem se ponaša veoma, veoma korektno u datim uslovima i okolnostima. Svako može da, makar i preko vaše i sve kad druge televizije, vidi šta se dešava po Evropi i svetu. Već mnoge države zatvaraju škole, sve prelaze na online, tako da je živa sreća do Srbiji, to ne moramo da radimo još. Kad kažete još, da li je negde ideja da će se preći na online što se tiče osnovnih i srednjih škola, s tim da vidimo da ide uporedo online nastava za osobe, to jeste za đake, čiji roditelji su odmah se odlučili da ne ulaze u kolektiv, da ne odlaze u škole. Koji je broj sada tih dece koji je online? Sad je minorno, to je negde oko 2%. Znači, poverenje je zaista se steklo i ne treba ga prokockati. A mislim da nećemo. Znači, počevo od samog ministarstva do školskih uprava, do svih činilaca sistema, to su i lokalne samouprave i aktivi direktora, se održavaju redovno. Analizira se i već i oni koji kritikuju maske, koji kritikuju vakcine, koji kritikuju sve, polako shvataju da su ove neke mere vrlo nužne bile i da su one izvodljive. Jer vi, ako se zaista dete ponaša korektno, a nastavnik ga stalno upozorava, on može da skine masku na času, teka želi da odgovara, on je stavlja na lice. Napolju također u nekim kontrolnim uslovima. Znači, tih 3 sata zaista nije sve vreme pod maskom. I o tome je bitno da slušaju svoje profesore. Ima iskakanja, ali su minorna. Ministre, cijela ova situacija sa koronavirusom je promenila neke i planove i strategije koje su pravljeni mnogo pre ovakve epidemiološke situacije. Strategije obrazovanja do 2027. ako se ne varam, koja je sada negde i pri kraju. Mi smo govorili onoliko o tome pre ove situacije, koje su izmjene. Koliko ste uspjeli sada sprovedete sve ovo shodno datim okolnostima i šta je ono... Koje su to novine u obrazovanju koje nas mogu očekivati? Ako uopšte možemo o tome govorimo? Možemo i moramo. Život ide dalje. 21. godine će doći, teli mi ne, ne, tako do 27. mora znamo šta želimo da postignemo. Dosta toga smo postavili kao zdrave, dobre temelje. Ali ono što je jako važno, mi smo imali uvek, bar moj sistem u radu, je da uvek uradim blagovremeno ili prevremena. To se pokazao dobrim, tako da smo mi još pre prvog talasa korone obavili prezentovanje osnovnog i predškolskog programa. U prvoj pauzi korone obavili prezentaciju srednjeg obrazovanja. Nauka je kompletno pripremljena, trebalo je da bude 10. jula, vratno će biti u oktobru sada. I najduže smo se bavili strategijom u visokom obrazovanju. I tu smo imali nedavno navali to poslednje savjetovanje svi dekani Beogradskog univerziteta, ali su istovremeno svi dekani, svi drugi univerziteta u Srbiji odradili taj neki deo svojih mišljenja oko toga. Po nekom osnovnom dogovoru ćemo početkom oktobra praviti ta dva neka javna događaja vezana za nauku visoko. Jedan će biti negde u Beogradu, jedan na Zlatiboru, jedan će biti u Kragujevcu i kad završimo tu sesiju do pola oktobra, paralelno radi tim za infrastrukturu. Negde u toku novembra će se raditi finansijski efekti i strategije i imamo i naravno akcijne planove koje će biti na prvi 3 i prvi 5 godina. Samim tim neko prvo veliko javno slušanje za drugu polovinu novembra i želimo negde da i pre decembra se strategija usvoji na vladi Republike Srbije. I Trimej Srbije ima vrlo jasan pravac kuda ide dalje ceo sistem obrazovanja i ono šta je tu suština, celoživotno učenje. Osnovi na celoživotnom učenju i prožimanju... Šta, vidite, ja u mojim godinama poučenju dalje. Pa nismo tamo, nisi ni završili škole. Učenje je proces koji se... Onda ono što ste vidi kao nove paradigme, to je recimo kreativna industrija. Jako mnogo pojačavamo umetničko obrazovanje, dualno obrazovanje. Mi smo u srednjem dualnom obrazovanju napravili jedan veliki pomak. Naravno da će to još kompanije morati da shvate ozbiljnije, ali mislim da je dobro. I izašla prva generacija. Izlazi sad ove godine prva generacija, ali ono što je bitno, ulazi dualno na visokom. Tako da su to mere koje se sada ubacuju u taj ceo program. Drugo, mi završavamo do godine reformu kurikuluma osnovne škole 4. i 8. razred. Ove godine smo u toku... Jesmo uspjeli 3. i 7. Kakva je situacija? 21.000 je profesor obučeno online u toku leta. Dodatno je obučeno 6.000 vaspitača za reformu programa godine uzleta od 3 do 6 godina. Ide da strategijom obuhvatimo ranu pismenost od 3 do 6 godina. I tu smo veliki uspeh napravili, baš po recimo UNICEF-a i drugi koji rade s nama.
Znači, osnovna škola je ušla u treću godinu reformskih ciklusa i do godine će biti četvrti i osmi. Paralelno radimo gimnaziju. Ona je ušla u treći gimnazije i iduće godine zaokružujemo sve te cikluse. To je jako važno jer se 22. godine radi velika državna matura prvi put u Srbiji kao neutralno ocjenjivanje, zatim gube se prijemni na fakultetima i postaje sve drugačije. Kada kažete sve drugačije, šta to znači? Da li to znači da naši đaci, studenti će biti spremniji i sa više znanja? Mi znamo zaista da veliki opseg svih predmeta, puno se uči, koliko zaista đaci nauče. Upravo ono što je đacima problem do sada bio gomilanje činjenica. Tako je. I to je sadržaj, sadržaj, sadržaj i niko lud ne bi po tim uslovima uvodio državnu maturu. Šta sve treba da znaš, to bude prava enciklopedija. Čak i ova mala matura pa je simptomatična. Ali promenom u ovoj reformi koju smo do sada uradili je promena načina učenja i prenošenja znanja. Znači, vi sad učite koncept, vi sad znate ono što ste naučili da primenite. Dođete kroz projekat. Vi ćete se uvijek celog tog projekta i postupka sećati. Mnogo lakše nego neki činjenica sami. Kada dobijete takav zadatak... To je bilo bifanje, učenje napad. Tako je. Kada dobijete takav zadatak, vi znate da ga prepoznate, da gurete posle duže vremena. Ja sva svoje znanje znam još kad sam učio i kao student i kao učenik. Ali šta je važno? Pa PISA testovi to upravo rade. I mi idemo ceo taj ciklus ka nekom tom modernom obrazovanju. U sve to vreme pratimo jaku digitalnu reformu. To prate i... Ali, ministar, ako je već digitalno, ako je već online, pa što da uče naš neki fakultet kad mogu i Oxford, i Cambridge, i Harvard? Mogu. Mada su već neki učbenici na našim... Ali da vam kažem, i mnogi druge zemlje se interesuju za naše elektrotehnički, medicinski i druge fakultete, takođe online. Iz ove situacije ćemo ustrat, kako da ne... I direktne kontakte imamo i na tome mora da uradimo korak više nego da sami dođu. Tako da se sve to nalazi u toj našoj strategiji koja podrazumeva da se radi nova infrastruktura koja je započela, da su obezbeđena sredstva iz CEP kredita na fakultetima, nova mesta u studentskim domovima, znači reforma strukovnog visokog obrazovanja koje se vezuje mnogo više intenzivnije za regiju i za privredu i upravo pravljenje ovih akademija. Mi smo iskoračili, Boga mi, sigurno negde više od zdravog temelja, znači građevina se već vidi. Ono što je bitno za ovu godinu, ljudi mora znaći da smo mi uveli predmet digitalni svet od prvog do četvrtog obavezna informatika, to je stvarno jedan korak od 7 milja za obrazovanje. Uveli smo nove programe za gimnazije. Prvi put imamo prave sportske gimnazije u 7 gradova sa sportskim planom i programom. I gde se selektuju deca zaista za vrhunski sport. Imamo nadarene za društvo nauku, stežište istorije i geografije. Prvi put imamo gimnazije nadarene za audio-vizualne i scenske umetnosti, neke vaše buduće kolege i ove kolege koje se bavite drugim granama. Tako da su sve to zaista novine koje smo pod koronom, kroz online modele uspeli da radimo celo leto. I evo sve živi. Sve je zaživelo, sve funkcioniše za sada. Svako zlo ima neko dobro i posle korone očigledno da nećemo više živjeti u onom bivšem svetu i da će ova iskustva da se primenjuju i kad ne bude... Ali ako mi gradimo obrazovanje koje će biti zasnovano na vašoj samosvesti i vašim potrebama za znanjem i ishodima koje treba dobijete, zašto bi ja vama apsolutno zahtevao da sedite redovno u školi ako to možete da radite i online u svakoj prilici? Vi uzimate odgovornost ako je vaš ishod loš. Nema 2022. godine ni poklanjanja ocena, ni bilo kojih onih uspeha koji dobri đaci znaju kako ih boli duša kada im sustigne buljument, oni koji su srednje dobri, a postanu odjednom odlični vukovci. Toga neće biti. Onda upis na fakultet ne ide, ne znam kakvim voljama ili bilo čim drugim, sve ulazi u redovne tokove i sve se vreduje. Znači, njihova sudbina se rešava na toj maturi. Tako je. Ja ako budem ovo radio, 21. ću samo to da pričam. Znači, ba sada da počne razmišljati o tome. Znači, ceo sistem mora da postane onakav kakav je nekada bio korektan i pošten 70. do nekih 80. godina, a sada i korak više od toga. Tako da ovo period koji smo mi simulirali da je to kvalitetno, daleko od toga. Prvi put počinje vrednovanje rada fakulteta. Znači, radimo institute, nova tela koji se time baviti. Tako da, osim strategije koje se usvaja do kraja godine, dva velika sistemska zakona moraju ponovo dođu da se rade. To je sistemski zakon o prosveti i sistemski zakon o visokom obrazovanju gde ulazi i studentsko organizovanje i finansiranje visokog. Nećete verovati da je visoko obrazovanje finansirano kroz uredbe od kad postoji. Tako da je uvek negde u problemu, tako da se najzadešavaju neki veliki sistemi. I obavezna srednja i sve ono čemu smo govorili. Obavezna srednja. Mi smo već postigli da srednja školac ima negde oko 87,5%. Cilj je 95% i nije nam teško da domaknemo to. Ali kad uzmemo statistiku, rezultati su porazni i po broju nepismenih i po broju onih sa osnovnom školom. Tako je.
Imamo dosta toga, Mariću, ali se jedan period smatrao da školovanje... Ne, mi mislimo da je to davno prošlo vreme. Pa lečit ćemo to. Ne može da radi fakultet koji će da da diplomu, a onda ga poslodavac ne prepoznaje, po indikatorima kvaliteta padne neko nisko mesto. Svako će znati da to ne upisuje. I sada ljudi znaju da to nema vrednost, ali snaći će se. Ali vidimo ljudi sa fakultetskim diplomama rade i u restoranima brze hrane i u prodavnicama i... Ali vidite, mi smo doneli i zakon o kvalifikacijama gde smo izjednačili to neko obrazovanje stečeno i mimo redovnog studiranja rada. Znači, vi ste stekli kompetencije koje ti stručnjak u kompaniji koji su možda nad onima koji studenti uče. I onda ste izjednačili, dobijete sertifikat za to. Ja kao poslodavac kažem, pa bolje mi je Mari sa tim sertifikatima veća znanja nego kolegnica koja je prošla formula koja stoji koja ne može da se znaći. Tako da se stvari menjaju. Tu ste mi oboj zbog primjera, šalim se. Ja ne znam, ovo je nešto na tvoj rad. Ja sam ne znam. Ne, pozdravljujem se, naravno. Ministre, hvala vam najlepše. Vidimo se uskoro ponovo sa nekim novim informacijama. Slažim se. Negde nam je drago da je ovakva statistika u ovom trenutku, što znači da negde je stabilno stanje svima i da imaju poverenja da se dobro kontroliše, radi. Izvinjam se zbog primjera, Marić je stari pa je stekao više životnih kompetencija, na to sam mislio. Naravno. Na mladima sve. Da, čitali smo još dugo kad je on uređivao. Hvala vam, ministre, najlepše. Ima preživeli. Što znači dobra škola. E, sada idemo malo na EPP. Hvala još jednom. Hvala vam.